Ovo vam je skica banke. Ovo mi je hladnik. Ovo... Što je? Ta smrdi, brate, ljudi. Ja, to li će Jara namiristo, Jara. Koji miris koristiš, Jara? Crnu mačku, ba. Ova mačka je crkva. Cijela crkva u ekstratu bila jebo, možda. Kada ću mu ja mačora slobodno. Znači, ovo vam je skica banke. Kaže, mi imamo glavni, tu ulaze stranke ovo, službeni, tu ulaze službenici. Imamo 3 šaltera, 1, 2, 3 šaltera. Čeka, Crni, čeka od samo jebo. A ne pušti, Jana, to je ođe komandant. Ja ili ti, opušti mene da ja to objasnim. Ajde mi daj tu moć. A vezi ovamo, ovo ođe vještica banke. To je, Pogore. gdje li gore? Evo mu da mi ti nijesi reka, ja ne bi znao da je gore. Ja, misli onča gore. Znači, ovo ođe mi je ulaz, jel? Glavni ulaz, tu ti ončo ulaze, Bogu. Stranke. I strani domaći, tu ti svi ulaze. Ovo ovdje su ti šalteri. Ima 1, 2, 3. Koliko ima šaltera je ončo uplatili 3. Bogu mi se dobro zaplatio 3 šaltera. Znači, ovo mi ovdje glavni ulaz, razumiješ, ovo su mi ovdje šalteri. Dalje će mi objasniti moj zamjenik da se ja ne bi zamanio. Ajde ti so, to mu dati ti ovo. Gdje su stao? Meni na nogu. Gdje to ide? Ovdje. Šta si sad rekao? Rekao si izvini. Abi ne, bebe. To je skica banke. Ovo je skica banke, imamo 3 šaltera. 1, 2, 3 šaltera. Abe, dosta be. Neki patro zboro što i to šateri. Pa jebo, potiš pa ne tebe. A jebio, kada to te bolja, jebio? Ajde, polako, slobodno. Pazi ovako. Znači, glavni spored ulazi ovo. Pazi. U banci imamo još. Za svaki šalterom po 1 službenik. Znači, 3 službenika. Kontrolor. Šta je? Čekaj, bar. I sve ćemo mi to robiti. Da ne završimo ovako, te molim čekaj. Čekaj. Pazi. Ali, od 14 do 14:30 svi su na ručku, razumeš? Da. Pa u banci ima samo radnik, samo 1 šalter, odnosno 1 službenik, 1 oružani stražar i onda ćemo mi to... Čeka, polako. Čekaj, mi reći to još jedan put, ali polako. Kaže, ima 1 blagajnik, 1 oružani stražar i onda ćemo mi to... Čeka, od samo jebenu reći to što si rekao to zadnje, jednu ga reći polako. Kaže mi 1 stražar. Kaki je? Dobro, 1 oružani stražar, pa šta sad? Ma šta vam ne bre, ljudi bre? Aj bre, mali nikakav bre. Je, ja vetinja, ba. Da bome, Ja, da bome. ali ima kuburu oca ti jebe. A vidiš, juče da je zboro taka svega, što je be ovome? Nemoj tako, reče bez rizika, nemoj da. Ljudi bre, šta vam je bre, pa on će dim oružje, a mi ćemo da budemo oruženi, razumeš? Muso, ti se nabavi oružje, da oružje ovo. A mi je bre ljudi, da. Tebi? Tebi? A ne sakam ja. Ave, sakaš, drži be. Tebi? Što je to, ja? Aj, Neći to, što će mi to, boj ne bije svijetlo oružje, no boj bije srce u junaka. Ne, baš za to uspije, ajde. Koliko je ovo, mali što veće za mene. Pazi, pomerite to, puni su mogu da pale, pazi. Da rezimiramo, znači imamo 3 šaltera, taj jedan ne gledaš mi kao da hoćeš nešto da me pitaš, šta me gledaš? Čekaj, a što ako oni nas ne pusti? Prvo, u 14:07 na glavni ulaz ulaze prvi Čoče i on. Čoče, gdje komandant po prve borbene redove, jel? A i on vidi to! Što mi dade vojsku piti. U 14:10 ovdje na službeni ulaz ulazimo ja i ti. Zato i pitam, što ako oni nas ne puste? Evo vidiš, sad ću ja da ti objasnim. Glupli si oca mu jebene. Kako možeš biti tako čuvakone ne pusti? Ja. A
Ma jadan, lijepo ti čovjek kaže, u 14:10 ćete vi na ovih glavni... Čekaj, crni, što stvarno, ako me oni ne pušta, ja i kukavac sami unutra. Oni neće meni pitano prezati, nosim ove pucajtine, štavanje. Neće da pitamo u periodu životim unutra, štavanje. Znači, to da ponovim. U 47 ulaze prvi, njih dvojica, taj Jarane. A jebo, ma. Zaboravim. Pazi ovako. Sve to moramo da obavimo u najkraćem mogućem roku. Onda izlazimo napolje, napolje nas čeka Musa sa upaljenim motorom, razumiješ? Mostari, čekaj, ako izgori Muso. Jadne, za ovoj šiptrot ne sikam da rabotim i to ima da ni pletu pa nešto be. Pogledaj ga be. Ali njemu tako be, njemu, pogledaj. Njemu, pogledaj. Šiptrot jedan gledaj go, ništa. Čuti, gledaj i premišlja se kako da mi prede. Gledaj, ništa tu kako da prede. Dobri Muso, ajde, pušti ove tine. Ti si pa razuman, jebo. Zašto me ne pustite golubom kako koze na me? Kako udarim ovako mi ću da ga... Puštit ću te životom.
ovo lepo da provežbate, pa ću poslije da vas prepitam. Crni, Kaži. hoće li biti pismene vježbe? Ama ga nećeš prepisivati od mene. Pazi ovako. Pošto vas dvojite prvi ulazite u banku, što će vići, gdje će se funkim, ovo oružno pljačke i tako dalje. Jončo sređuje stražar. Ne možem, Zašto ne može? ne može biti. Kad mi ja tu sad mi stražem? Čekaj, Jončo, da ti objasnim, pazi ovako. Vi ste maskirani, razumeš? Stražar neće ni da obrati pažnju na tebe, razumeš? Ti to ideš na sljedeći lek, razumeš? A be, glupi si ti, mene ne slušaš, be. Ne možem. A be, zašto ne možeš? Na takav. Jem si zon. Čekaj, neka ga čoče razruža, je. Čoče, jebote, čoče, ko će da viče, ja? Pa ja si rekao, ja. Nećeš ti da vičeš, ja to moj, nemaš ti taj organ, ja. Zašto be, možem? Daću mu ja organ, mater. Ja možem be da vikam, be. Evo, to je prosto. Hengen, raši, hengeko. Tako, to je prosto. Jel, Jarane, dođu tebi što ovi oču? Dođi. Meni mi dođe da gudari pa da skujem na metu. Ej, slušaj, ako ti ne možeš, bit će da uzmemo musu, ej. Uzet ćemo slobodno. Možem. Znači, to će više 30 sekundi. Jončo sređuje stražara, Jarane ti nosiš torbe i skupljaš pare, musa vozi. Čekaj, Crni, nešto neću što ćeš ti da radiš. Ja čuvam stražu i jebote. Dobro mi si odabra najteži posao. Pa i sad ovako. Ajmo sad lepo da razmestimo ovdje i da napravimo kao da je to banka i da mi to jedan put probamo gdje ćemo ovako... Čekaj, od samo je ajmo idu pauzu. Nema pauze, ajde, ajmo ovdje da ovo sad razmestimo.